Tako će i ovi završni probni završni ispit biti od velike koristi upravo učenicima, ali naravno i njihovim nastavnicima i raznim starešinama, roditeljima. Svi oni treba sada se uključiti da povedu računa baš ovih dana. Sutra je dan D. Sutra će deca, učenici, da izađu na platformu, dobit će svoje šifre i probat će da vide kako će da izgleda završni ispit 22. 23. i 24. probni završni. I oni će imati, dakle, tu probnu maturu, a, ovaj, kažem, to je izvanredna prilika da i od sutra provežbaju sve i vide kako to radi, i naravno da vežbaju od svojih kuća, a 22. 23. 24. Znači, dakle, ja apelujem za njihovu korist i za, uopšte za sve nas, da samostalno rade te zadatke, da bi tačno videli, jer to neće niko da ocenjuje tamo, da bi tačno videli gde fali, šta treba da douče, šta treba da prorade, šta treba da razjasne sebi i ovaj da im eventualno tu pomognu nastavnici. Ministar, to je taj zadatak.